O, hitna pomoć, neko je najebo. It's a no man. Vidim. Radimo to da idemo da obiđemo brzi krug na Mišelugu. Paš pandure tamo. Panduri su posle krivine. Ujemo, drži se. Aj, nemoj samo juriti jer stvarno... Spremi se samo. Nemoj da kad kurac majke ti. Nisam gasio, to nam troši svaki vat. Aj, jemem ti čovjeka šta radi umjesto da uči knjigu, da drvo posadi. Ne, ide kura, daj stani koči, jebo, ej. Oh, majko, stani ide u pičku svoje mame. Ali ne gledaj oni na ovu stranu, njih to ne zanima. Evo, još mikser se zove, ono dole, to ti je najvažniji. Šta mikser, kurac? Mikser je deo te staze. Da, ali moje noge su mi se znojile, bre, podići ću ti pod 2 cm. A, majko, svije mi ljudi moji šta radi ovaj čovjek. Dobra, koči jebom u ti, majko. Koči, ide u kurac. Ne, daj jebobut, nemoj, ide u kurac svoj. Romane, idi u pičku materinu svoju. E, ovo je moglo bolje. O, ludaka, majko. Znači nas ti prevagnu ovdje. Nemo, idi u kurac svoju. Stani, bok te je. Dobre, dobre. Evo, prošli smo ciljnu liniju. Dobro. Sad ću klimu da ti upali. Evo ga! Živ je! Ljudi, ovaj čovjek ne treba da bude taksista nikad. Ovo je najbrže što si ikad vozio u autu zapravo. Yes! Ali... Kao ono, kad je ravan put, okej, okay, ali ovo u krivinama... Stvarno... Neverovatno. Ću onda završi na YouTube. Ili da ide ovdje kod tebe. Puno ovo pokaz. Jesi? Evo, zaustavit ćete. Neće zaustaviti, zato što ja ne idem tamo. Imao je nameru da me zaustavi. Sad su i tablice vidjeli, ali ja ne znam šta on... Nevjerovatno šta si upravo uradio. A ti nije drukno neko od ovih što su išli, kao jedan neki debil vozi. Kao vozi Alfu. Vozi Alfu, to je... Ali kao ništa, ne vozi brzak, samo vozi Alfu. A vozi Alfu, bre. I vozi onog iz dnevnjaka. Au jebo. Kakva kombinacija, čoveč. Ti da me ubiješ u pičku, ne... A mogu normalnije umreti, bok. Bukvalno. Pa idemo, ja udavolim kuće samo, čisto da ih izbegnem, ništa ovako, ovaj... Aha. Ne divlja ništa se. Lično. Da, ništa lično. Dobro, sviđa mi se. Ovaj tempo mi se sviđa. Pa da. Evo, ciklista, javimo mu se. Ovo je lep kraj Novog Sada. Lep reći. Kraj, lep kraj. Lepo je ohladilo. Da. Doduže, ja sam mokar ceo. Znači da si u kožnim sedištima, zato ne treba kožna sedišta imati. A jebi ga. Zato oni u stvari voze polako, da se ne bi oznojali, brate. Ima to sad smisla kad čovjek kaže. Mada, ja se osjećam kao da si ugrejao sedište, da si uključio grejanje. Ja se ne trepuješ to da će ti izletati auto. Pa vidi, pravi trkač bi još mnogo rizičnije to izvezo, tako da... ja sam i na trkama... Što se bajsa tiče, ne rizikujem. Jako redko. A to je već u onom trenutku kad nisam, kad sam vjerojatno premoren, pa onda ti mozak već ne radi i sve to.
Ovo je sad bilo baš u granicama da sam imao i kočnicu, znači definitivno da može i brže i tako to. Ne, baš. Ne, samo kažem, znači ovo je bilo baš da znam da ovoliko može i da će moći ovako 100 puta dok ima guma i gorivo. Da, šta da znaš s gumom? Pa troše se, brate, ništa. Mnogo brže. Mnogo brže, da, pa čuje se koliko škripe i to sve, to ti je kao da kočiš, samo ne kočiš ravno, nego i bočno, ono, svlačiš samo u asfaltu. Tako da, troše se, da. Stvarno mi dođeš pivo za ovo. Pa dobro, dobro. Baš sam se istraumirao. Mada nekako sam i hrabriji sad. Vidi... Nekako me ne može više golub uplašiti tek tako. Tako sam ovo preživio. Pa, da. Ti takav šaptač golubova. Ne, verovatno. Nisam ja nikad ga nisam gario. Da. A znaš kako, opet... Vidi, ovaj auto je fabrički Alfe, dosta su krute i dosta dobro krivine podnosi. Vozili su me u Golf dvojci, dizelu, no, sa beton gumama, ti sediš tu, imaš osjećaj u onoj krivini da se prevrćiš. Znači, to ti je već loše. Ovdje nije bilo toga da se auto nakrivi, da se dižu točkovi, znaš. Tako da ima i toga tu, opet ima veze, znači s ovim gumama niski profil, ne može toliko da se krivi kad si ovaj u krivini i to sve. Ovo je nekako brže. Evo, čak sam ti naučio i imamo, prestrojavanje. Znači, edukaciju i strah. Dobro. Znači, dva u jedno. Odlično. Nemamo kaznu, što je dobro za sad. Ili baš neko spopio? Ne. Ja sam s Bajsom pre 2-3 zime sam prošao na crveno. Lik ili likuša, čak nisu normalni. Znači, napolju je minus. Drugar i ja znojavi, Kuzminu, brate. Kuzmin semafor, mi dolazimo iz Erdevika. Znači tamo od pruge, van grada. Nema nigde nikog, panduri, mi smo vidjeli pandure. Umorni, realno, ne bi baš tako razmišljao sad. Oni idu ka Bosni, levo. I mi idemo desno. Znači ne ide niko pravo kroz raskrsnicu, ne dodirujemo si. I mi u Zijevicu skrenemo desno, crveno, da. Brate, oni su... prestrojili se iza nama i kao ono šta, kako, mi ništa, evo, pasoš, imali 100 km, vozili iz Hrvatske, došli. Kog para? Pisali, pa ja mislim da sam 3,5, da je 7,000, pa da sam 3,5 dao. Jako bez veze, naš, ali eto. Nisam dugo bajs vozio, vozio sam to je u Mitrovici, jer mi lakše sve bilo. Da. A ovdje ga nisam, možda da li sam 2 puta vozio bicikl? Dobro, ovdje je mnogo bolje lako nego da si u Beogradu, da, na primjer. Ovdje je ono, sranje je mnogo pešaka, rolera, svega. Šetakera po biciklističkoj. I sad ja stavim, jel mora, šta će, čemu je razlog? Jel ker voli taj asfalt više ili onaj babi i dede što peje, ali bebu gura po onoj trim stazi sa šljakom. Ali zašto? Dobro, jebi ga, mi smo narod, to je čuda. Da, to je ono, pre svega čudno. Ne mora dalje da se priča. Zaustavlja interventna redovno, dok sam imao interijer, pa zavežem woofer lepo manilom, da se ne klima po kolima, klizi i tako dalje. I on me zaustavi, pa odvezujemo sve, pa on prevrće, pa vidi da nema ništa. Mene su 2 puta istresili. Zato sam sad izvadio sve, samo da provjeri, ne zatamljujem stakla, može i kroz gepek da pogleda, nemam ništa, prijatelju. U redu je. Ne, mene su isto 2-3 puta. Okej. Okay. Ima slušalice, nema veze. E, video je. To. Da. Ali možeš dati uvijek gas ovako malo. Kad vidiš neke studentkinje. Neke studentkinje. Al da. Iz Bileće, Skutana. To, ili istočno Sarajevo. Kad mi gaš, da će biti ovdje show program, a? Dižem na bankomatu lovu neki dan. Brate, vidim, nešto nije to. To ja se okrenem, ono zgradurina iza, zaklanja mi sunce. No, ono. Opasna priča, baš se brzo dignu. Do, nema. To su Rumuni ili Bugari? Ko? Rumuni, ali? Ne, To. Svaka čast. Kako brani integritet. Ovi ljudi što rade tu, majko. Dobro, mislim, to uvek je i bilo sa parama, ćeš napraviti brzo, nije problem. Ali jako,
nepotrebno je, ali ista priča koji sa parovima, kupovaće ljudi, dolaziće, sigurno. Koliko tako neće da gori to? Tako da vidi, sa strane investitora podržava. Može ovako, pošto sad nema nikoga. A levoš ovdje u slonu? Pa ću, znam, ali brže ću skrenuti levo nego tamo da čekam. To je jeste. To je to. Evo, čovjek nas je prepoznao, verovatno. Ja imam celebrityja u kolima, čoveč. Pa ja odahnem, imam milion pregleda. Ne znam, ljudi, šta vam kažem. Ovaj čovjek ne treba da bude taksista, ponavljam. Vidio ono što se okreće. Alfe, drage, vidi ovo. Jaj, reci. Vidi, nije nešto prelepo, ali radi. Gledam, dobra, ali... gledam Forda što imaju ovako, pa se ovako preseca, kao u kineski Matrix da si seo. Nije, lepa je Alfa iznutra. Ja volim kod njih taj kontrolnu tablu i da je brzi momentar i to. Jednostavno je, ali upotrebljivo. Imaš i tempomat, čovječe. Ujebote. Znači, voziš i kažeš koliko hoćeš i on. To ste svi pitali, sigurno. Šta je opet, sad? Pa gorivo, brate, ništa pa protiv. Pa jebote, sipaj, nemoj kas, da... Evo sad ću. Pišti ko evo. Na kasi u pičku. Evo, pa to je... Mora nešto da pišti, bolje ovo da pišti, nego ne znam kakav plan. Pa ne znam. Geak Ručka. Evo pa dobra, vidi. A ima napred akcije neke, ne idu za nam. Ujebote, daj da vidim ovo. Daj jebote, ovo će ti biti snima godine. Sada okrene, evo ti drži. Daj da snimam. Samo kontra, uzmi u obzir da kontra. Da. Ovako? Ne, ne, onako, onako. Ovako. Pešak neki najebo, a? Da li će nam organ reda Srbije uzeti GoPro, konfiskovati i ovaj materijal nikada objavljen biti neće? Sad nije lepo, naravno, mi da gledamo ako postoji u nesreće, neki bahati... Ima pešaka. Ima i pešaka. Viš da je neko bio povređen, evo ga tamo džipić. Džipić, da, ali... Ne znam sad koliko. Vozilo hitne, možeš dići na trene, gledaj. Vozilo hitne je čuku. Još... Ujebote, vi stvarno. Ali nije sad, verovatno, nego pre, ali ono... Ma da ovo mi delo kao da su oni baš zakačili nešto. Neki panj. Ali dobro, bila je hitna intervencija, to naravno. Kako te tempira, naučit ćeš? Šta smo uvatili, ne znam, ali evo sad je moja glavurda u kadru. Pazi na ovog dekicu, evo ga, da ne bi se ovi pomakli 20 metara. Se bežmo za kraj. Bežmo. To. To je bežmo. Hvala što ste bili naš gost. Da je.